Ciklon koji donosi obilne padavine severnim i centralnim predelima Evrope rubom utiče i na vreme na Balkanskom poluostrvu. Utorak, pritisak u Srbiji u postepenom padu usled talasa vlažnog vazduha koji će se premeštati preko naše zemlje, donoseći slabu kišu u nižim predelima, dok će samo na visokim planinama provejavati sneg. Sa oblacima stiže i malo svežiji vazduh iz Srednje Evrope i vidimo spušta temperaturu u našoj zemlji za 2 do 3 stepena. 20. februarskog dana u Srbiji će biti umereno i potpuno oblačno, mestimično s kišom ili kratkotrajnim pljuskovima, a samo će tokom prepodneva na severu i zapadu biti pretežno sunčano, prognoze Hidrometeorološkog zavoda. Duvaće slab i umeren na severozapadni vetar, na istoku povremeno jak. Jutarnja temperatura od -2 do 6 stepeni, najviša dnevna od 8 do 14 stepeni.